Večeras Sandžačko udruženje likovnih umjetnika proslavlja punoletstvo. Večeras je 18. godišnja izložba. Uđemo zajedno da pogledamo izložbu i razgovaramo sa umjetnicima. Kultura je ta koja zaista spaja, umetnost je ta koja spaja i ljude i narode i regione. I ja mislim da bi trebali da iskočimo da još dalje, jer ja bih volio da pomognem i mojim iskustvom i mogućnošću da ovi ljudi, pogotovo mladi, prezentuju sebe i malo dalje izvan naših granica. Na taj način bi doprineli ne samo afirmaciji udruženja i regiona našeg grada, već i jedan stav koji likovna kultura i uopšte kultura ima i koji mi negujemo ovde u Sandžaku. Večeras je izložba punoletstva, 18. Ja sam oduševljena i najviše volim umetnost i likovne stvaraoce, jer oni svoju dušu ostavljaju, srećan rođendan svima, da imamo što više umetnika, ovo je grad koji je pun inspiracije i srećna sam što sam deo ovog grada, što sam rođena ovde, što su mi potomci odavde i što vidim mnogo mladog naraštaja koji još su dalje otišli nego što sam i ja, što sam, naravno nisam nikad ni mislila da neću biti nadmašena, da vam posla u umetnost treba samo da raste, a vidim da raste i ja sam srećan rođendan svima. Sigurno značajan jubilej, jedno ovaj koji su puno značajan, nekada Novi Pazar, Olimpijski put da vlade umetnici na predanosti i na pravi način predstavljaju svoj grad i zauzimaju značajno mesto u kulturnoj mapi ne samo zemlje i Srbije, nego i regione i šire. Grad Novi Pazar je uvijek da podrži ovakve značajne projekte. Znamo da smo jedan od gradova koji je procentualno najviše budžetu izdvaja za kulturu, da je preko 6%, znam na nivou Republike 1%, jer je razvoj kulture veoma bitan za razvoj lokalne zajednice, jednog naroda i jedne zemlje. Sandžačko udruženje likovnih umjetnika je najvažnije udruženje na ovim prostorima i meni je jako drago što ne samo da sam u organizaciji, nego sam večeras izlagač, učestvujem sa svojom slikom i smatram da je za naš grad veoma važno da na premijama ovog tipa pokažemo šta u stvari radimo godine i mislim da je zaista bitno da udruženje profesionalno radi godinama i da ima jako dobro saradnje sa galerijom umjetnika. Naša saradnja je postala punoletna. Iako ovo udruženje traje više od 20 godina, Kulturni centar je uvek bio baza za umetnike.